Pa. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Zalet podcasta. Ovo je podcast o dizajnu digitalnih proizvoda i u ovoj epizodi našeg serijala Zalet Junior sa nama je Ksenija Velikinac. Ćao Ksenija. Zdravo. A kao i uvek, sa vama tu su Arsenije Ćatić i ja, Dragan Babić. I Cepaj. puštamo intrać. Prošlo intro. Ksenija, dobrodošla. Kako si danas? Bolje vas našla. Evo, odlično, hvala na pitanju. Kako ste vas dvoje? Vrhunski. Vrhunski. Dobro je ovo zahlađenje, malo je napokon došlo, tako da ja sam veoma zadovoljan što se toga tiče. Tebi prija. I zasivljenje. Da, meni prija, ja više volim hladnije nego toplije. Baš mi je bilo heavy ovih prethodnih 2-3 dana na 30 stepeni. Bilo je, boga mi, malo borba. Meni je čudno što sam bio na toj trci i potpuno sam izgoreo. I onda sam danas došao tako, gori mi koža i sve to, crven sam i danas je 5 stepeni i to u životu nisam doživao. Dobro, tamo da se ohladiš malo. Da, ako ništa. Preživeći. Recimo, dakle nam se javljaš? Ja se javljam iz Zemuna. To je Moram to. da naglasim tako. Čuvam taj zemunski patriotizam. To je to, ne smemo ništa da pitamo, ok, prihvatamo Zemun kao odgovor, neću ništa, mani priču. Nisam ni sumnjala. Gde smem da se javim? Dobro, hajde nam za početak malo da se predstavi ono čime se baviš, šta, kako si došla do ovog trenutka sada u kome smo. Važi. Pa ajde da krenemo onda hronološki. Vidim da dosta dizajnera nekako tako i kreće svoju priču. Voleli su da crtaju kao mali i lepo crtaju. Tako da tako kreće i moja priča. Crtam od malih nogu i generalno sa majčine strane cijeli taj deo familije jako dobro crta. Tako je nekako to sve krenulo, ta moja ljubav za nekom kreativnošću. Također voljela sam i da stvaram kao mala, svakakve neke, sve sam voljela da pravim. Nisam toliko voljela da kupujem te neke igračke i tako to, nego sam više voljela nekako to na tu kreativnu stranu da idem, da ja to napravim, hajde da probam da vidim kako će to, da li to može da se uradi. Tako da je to već tako u tom nekom ranom dobu, ja bih rekla, već krenulo. Onda je to nešto, da kažem, kulminiralo u osnovnoj školi, konkretno naravno na tim likovnim sekcijama, ali posle na tehničkom recimo, gde sam se upoznala sa tehničkim crtanjem i sa arhitekturom i tu sam se zaljubila u arhitekturu i nekako je tako sve to krenulo. Učestvovala sam na tim nekim takmičenjima koja su bila veoma zanimljiva i uspešna. I odlučila sam da će arhitektura biti moj poziv. Onda sam upisala sam gimnaziju, jer mi je to sticajem okolnosti arhitektonska srednja škola bila veoma daleko, a ja ovako sam kasnila dosta i onda sam videla da se to meni baš ne isplati. Rekao da vidim šta je najbliže ovde u komšiluku i onda sam upisala Zemunsku gimnaziju. Ne kajem se, bilo je odlično. Tu sam stekla i dosta nekih novih znanja iz pogleda umetnosti koje su mi znače mi i dan danas. Tu su još bile neke životne barijere koje su se dešavale između, neću u to ulaziti, nebitno totalno za priču. I odlučila sam se da upišem arhitekturu i to me onako, dosta me vuklo, dosta me privlačilo, dosta sam ja to izučavala, mislila sam, već sam ja sebi sve to organizovala i rekao to je to sigurno.
I mislim, dosta dugo sam ostala sam doslovno tome. I čak sam učestvovala sam i na nekim međunarodnim izložbama, imala sam onako uspeha u tome, imala sam i neke nagrade, tako da i dosta motiva, ali tu negde u tom periodu uporedno je krenula i zainteresovanost za grafičkim dizajnom. Znači na fakultetu, najviše zbog verovatno upotrebe i tih softvera. Naprimjer, tu sam se upoznala sa Photoshopom, sa InDesignom, Illustratorom, koji su mi bili potrebni, a i sa 3D nekim modelovanjem, kod tih izgradnje tih rendera i tako to. I sad vidim da dosta ljudi sa arhitekture baš prelaze u UI UX dizajn i moram da kažem da tu postoji ogromna paralela između te dve, da kažem, umetnosti pre svega i industrije. Zašto? Zbog načina jednostavno razmišljanja koji se uči i koncipira na arhitekturi, pogotovo zbog tog, da kažem, pre svega funkcionalnosti i tog user experience dela kome mi težimo, znači pre svega da je taj neki prostor ili ti produkt ili aplikacija funkcionalna i da može zaista dobro da obavlja tu svoju funkciju i zašto je napravljena, a kasnije da to sve lepo upakujemo, da to izgleda onako lepo vizualno, da je lepo za oko, da uživamo u tome. Znači, dakle, da nam bude i funkcionalno i da uživamo u tome. Eto, morala sam sad malo digresiju da napravim, čisto da tu paralelu između arhitekture i UI UX dizajna. Tu sam već nešto na faksu krenula se bavim i grafičkim dizajnom, ne znam, neki logo za studentski parlament i tako, neke brošure, neke te Instagram objave, storije i tako to. I počela sam da malo i freelansujem što se toga tiče. Konkretno radila sam neke thumbnailove za YouTube videe, onda isto te Instagram objave, banere neke za sajtove, kao i dizajn nekih odeće, na primer, majice, trenerki, šolja i tako tih stvarčica. I ja sam krenula da radim kao arhitekta i nekako je mene to dosta ubilo u pojam tu, jer se jako malo prostora daje. Jako puno je potrebno vremena da prođe da bi se bilo kakva karijera ostvarila i to nije zagarantovano. Dosta je to nekako kod nas izrabljivački nastrojeno, a da kažem da nije materijalno pokriveno uopšte. I takođe tu nikako nije bilo toliko prostora da se zadovolji ta moja želja za tom kreativnošću, da ja ispoljim sebe, da mogu nešto ja u stvari za čim težim ceo život, u stvari da nešto stvaram, a ovde su mi ruke bukvalno bile vezane. I tako jednog dana ja tako nešto deprimirana tom situacijom, čačkam i naiđem na UI UX dizajn, malo da čitam o tome, kažem, pa ovo je dobro. Ovde ja mogu da se snađem, ovde vidim neki svoj put, mene ovo zanima, ajde da probam. I onda naravno malo roditelji skeptični, pa kako, pa to ti nije sigurno, pa kako sad da menjaš, pa nemoj, pa ne, sad ćemo mi to da pokušamo da sredimo, pa zvaćemo Peru Žiku da vidimo nešto drugo, pa i tako je to, ne, ja rekao, neću da nikoga uplićem, hoću ja sama da prođem kroz to, probaću, pa bože moj, mlada si, imam vremena, šta, neće mi to ništa nigde pomoći, završila sam fakultet, eto imam diplomu, sve je u redu, hajde da probam nešto sama i ispostavilo se kao odličan korak. Tako da evo mene sada, radim oko 1.5 godina već u firmi full time, malo radim sa strane, neke neprofitabilne projekte, nešto sam i freelansovala što se tiče UI UX-a, ali eto, tako da sve u svemu sam veoma zadovoljna. Jako lepa priča. Meni je izuzetno drago što si
čini se ja uvek osvrnem na to kako je arhitektura vrlo kao pandan product dizajnu i zapravo čak i grafičkom dizajnu. Ja lično znam dosta arhitekata koji su vrlo, vrlo vični grafičari. I drago mi je što si ti potvrdila to sad na svom ličnom primeru, da su to i zapravo najpre zbog toga zašto si dala vrlo konkretan razlog zašto su slični, a to je postojanje jednostavno te neke potrebe da se rešavaju realni problemi određenim, ajde da kažem, tehnikama i stvarima naspram toga gde, mislim i u grafičkom dizajnu ti rešavaš probleme, ali nisu baš korisnički problemi. Ti ovde bukvalno imaš korisnika, imaš osobu koja koristi prostor i imaš osobu koja koristi softver ili sajt ili tako nešto. Tako da meni je izuzetno drago bilo što si eto na vrlo jasan način objasnila tu neku vezu koja stvarno postoji između arhitekture i UX, odnosno dizajna digitalnih proizvoda. Ja imam 2 pitanja, ako može, zapravo kratka su. Prvo pitanje je, znači, da li si još radila kao arhitekta dok si našla posao u dizajnu? I drugo pitanje je, s obzirom koliko sam razumio, to je bilo pre godinu i po, 2 dana, znači to je bilo još neko stanje polupandemije. Koliko ti je trebalo vremena da nađeš svoj prvi posao kao dizajner? Znači, jedan šok, pošto čujem kako ljudi mnogo dugo traže posao. Sad ja ne znam da sam imala sreće ili šta je bilo u pitanju. Dok sam radila, jeste i dalje sam radila sam i tražila sam naradi posao, međutim između ta 2 posla je bilo možda razmaka 2 meseca, tako otprilike, ajde, slagaću, meseci i po 2 otprilike. Međutim, ja sam, kad ja u nešto uplivam, ja sam veoma zanesena za to i krenem onda onako da istražujem, odmah gledam šta mogu da preduzmem, kako dalje. I ja sam posle mesec dana mog učenja i rada krenula da apliciram za poslove, što ću da kažem odmah da je prerano i da možda nije baš najbolje, ali s obzirom da sam ja Figmu jako brzo prostudirala i savladala, verovatno zbog predznanja ovih ostalih programa koji su dosta slični i po interfejsu, a i po nekoj toj funkcionalnosti, tako da sam ja svoju prvu ponudu za posao dobila posle mesec i po dana, zaista, koju sam odbila iz nekih drugih isto iz životnih razloga koji su se tada desili. I onda sam ja odlučila da dam sebi još malo vremena, da se još malo pripremim i onda je tu prošlo od mog početka učenja konkretno UI UX-a, mislim, prošlo je sigurno manje od godinu dana, ali konkretno kada sam krenula ponovo da tražim posao, opet sam ga relativno brzo našla, jedno možda je taj proces trajao 2 meseca, otprilike, traženja posla. Sad čujem da dosta, zavisi možda i od vremena kada je možda tada bila, ne znam, industrija se malo okrepila, pa je bilo i više priliva posla, bili se tako zadesio taj slučaj, ne znam šta je bilo i po sredi, ali eto, da kažem da sam imala sreće što se toga tiče. Da, super. Zanimalo me, pošto mi je delovalo tako nešto kako si krenula da govoriš, zapravo da su se stvari odvijele nekako jedna za drugom i pretpostavio sam da je negde bio, da kažem, kratki period između tvoja 2 posla, tako da super. Mogu ja samo se nadovežem? Može, super što si podigao ruku. Možete, kolega Paviću, kažete. Da li si radila nešto, mislim, ok, ti sama kažeš da nisi sigurna zašto si tako brzo našla prvi posao, ali šta si konkretno radila da se spremiš za recimo taj intervju koji ti je, kroz kojeg si dobila posao? Je li to bilo nešto posebno ili... Kao što sam ti rekla, pre nego što smo krenuli da snimamo, ja ne volim da se spremam za intervjue. Nemam nikakve skripte, ništa, nešto bude napisano i tako dalje,
nego volim onako da idem poprilično slobodno i da pokažem sebe. A portfolio? Da, imala sam portfolio, da, to je bilo spremljeno i moram reći da se ja veoma dala sebe u taj portfolio, napravila sam čak i svoj sajt gde sam prezentovala svoje radove, napravila sam neke te prototip radove, da, imala sam 2 aplikacije kao prototip radova, plus taj moj backup background, tačnije od ranije tog grafičkog dizajna, a i svakako arhitektura i tu sam dosta radila što se tiče tih stvari. A te aplikacije, ti si izmislila neke nove aplikacije ili si koristila nešto? Pa mislim, nisam sad ja nešto revolucionarno tu izmišljala, stražila sam šta bi mi bilo zanimljivo meni konkretno da odradim i recimo jedna od tih aplikacija se dosta svidela ljudima na tim razgovorima, to je bila aplikacija My Pet Care, odnosno aplikacija za dokumentovanje svih nekih, da kažem, dokumentovanje dokumenta od ljubimca. Recimo odeš kod veterinara, pa onda podsjetnik za to, pa onda svi rezultati, tako to da se tu nalaze, pa sam ja osmislila tu neku aplikaciju vezanu za to, gde sam zaista krenula od početka, radila sam i research i analizu kompletnu, čak sam i napravila survey gde sam to slala ljudima koji imaju životinje, pa je to bilo onako poprilično obimno i to mi je bila najjača karta što se tiče tih da kažem, izmišljenih projekata. Dakle, nije bilo klijenta, ti si bukvalno sebi izmislila si proizvod i rekla si, evo, ja sam ovo napravila, bez obzira na to što nije mi niko vuku za rukav i rekao, Ksenija, aj nam napravi nešto. Da, izmišljeno. Super, ajde kad smo se dotakli sad već nekog projekta konkretnijeg, šta ti je neka omiljena stvar na koju si radila do sada i zašto? Pa evo recimo navešću primer i projekat na kojem sada trenutno radim u firmi. Ne smem previše da otkrivam zbog poverljivosti podataka, ali reći ću, mislim da se proizvod bazira na nekom obrazovnom, tako da kažem, sistemu u nekoj, trenutno oni ciljaju tu medicinsku industriju, mislim trenutno, ali reći ću zašto mi je to, da kažem, trenutno omiljeni, iako možda ne toliko, da kažem sad to kreativan kao što bi mogli neki sajtovi biti pa s nekim animacijama i nekim čudima i raznim, već je u ovom drugom smeru u kojem ja sad pokušavam da u stvari napravim od toga neku svoju profesiju, to je UX deo koji me dosta sad više zanima od ovog samog UI-a, a to je čitava ta logika iz neke veoma, veoma kompleksne aplikacije, onda rad u toliko velikom timu, upoznavanje sa svim tim funkcijama, sa project managerima, BA-evima, odnosno business analistima, product ownerima, klijentima takođe, i onda kroz koliko očiju jedan projekat mora da prođe, naravno i developerima, koliko mora da prođe da bi u stvari video svetlost dana. Tako da mene to fasciniralo i veoma mi onako, da kažem, bum neki lupilo, jer uopšte nisam imala pojma da to sve tako, ceo taj proces izgleda. Tako da mi je taj projekat kao neka odskočna daska u mom daljem razmišljanju i razvijanju, jer sam tu naučila i samu komunikaciju između svih tih, da kažem, nivoa i posrednika, tako da je to taj, na primjer, projekat i možda bih izdvojila jedan svoj, kažem, freelance projekat gde sam radila i dizajn i development za jednu umetnicu, moram tako reći, ona je model, body model u stvari, i tu sam tako imala neki izazov da napravim portfolio baš za nju po njenoj meri, a i s druge strane sam i radila development, radila sam ga u Webflowu, pa mi je to bilo, da kažem, i dosta sam tu i naučila, a naučila sam onda malo više i taj, kako da kažem,
pošto sam radila neki custom kod i tako da sam ušla malo i u tu priču. Svakako mi to znači u daljem svom razvoju i komunikaciji sa developerima, kako da postavim pitanje i kako da odgovorim njima najpribližnije kad dođe do nekih problema. Tako da eto, na primjer to. Super, odlično. Da li ti je poznavanje tog implementacionog dela, odnosno dela projekta kada ti zapravo radiš u Webflow, da li ti je pomoglo, da li misliš da ti je pomoglo i da li ti pomaže i dalje da bolje razumeš kako da dizajniraš neke stvari ili na to gledaš na neki drugi način, odnosno na taj implementacion deo? I da i ne, ajde tako da kažem. Da, zato što mogu da razumem neka određena pitanja, na primjer, ili kada dođe do nekih određenih problema, a ne zato što mislim da sve može da se uradi, da je sve moguće, da nema limita, da samo treba razmisliti kada, šta i u kojoj situaciji treba upotrebiti. Toliko je sad sve razvijeno, toliko nam je toga i informacije i sve dostupno, tako da mislim da je poprično dosta toga moguće. Tako da eto, zato i da i ne. Super. Super. Šta bi za tebe bili primjeri dobrog i lošeg dizajna? To može da bude bilo šta, neki fizički proizvod, neki digitalni proizvod, nešto što je svima nama poznato ili nešto što si ti negde otkrila, pa čisto da nam obelodaniš, ali bilo bi super da budu neki konkretniji primjeri nečega dobrog i lošeg. Ajde, evo jedno iskustvo nedavno. Kupovala sam avionske karte za jedno putovanje i sad to je bilo moj prvi put da kupujem tako, da kupujem avionske karte i sve. I sve to lepo popunjavamo one podatke i dolazimo do dela, sedišta i tako to. Sad to je, znači, kupovala sam karte preko Air Srbije. Jedno 5 puta su oni mene prekinuli, hoćete li da rezervišete sedište? Ovo vam je posljednja šansa. Pa dobro, idemo dalje. Tačnije nije tad bila posljednja šansa, ali idemo dalje, opet. Hoćete li da rezervišete sedište? Hoćete li dodatni prtljag? Ja sam već rekla ne i ne. I opet. Ja rekao, dokle više s ovim sedištem me ganjate, ljudi, neću da uzimam da rezervišem sedište koje mi date, to je, ne zanima me. Kad oni meni šalju mail, hoćete li da rezervišete sedište? Sada je posljednji trenutak. Tako da imam jedno 4 maila, baš sam brojala za rezervaciju sedišta. I to mi je primjer lošeg UX dizajna, zato što bih rekla da to ulazi kao onaj, da kažem, dark design, gde te primoravaju na neke akcije samo da bi što više novca potrošio. To se meni ne sviđa. Nije pametan način na takav način da budeš toliko agresivan za neke te stvari. To bih navela kao jedan izuzetno, neugodan dizajn, a onda i loš. Sa tog nekog psihološkog aspekta. A također je meni loš dizajn za svaki onaj dizajn gde ne mogu da se snađem brzo, da odradim ono što mi treba i to se često susreće, na primer, kod online prodavnica i kod filtracije proizvoda. I sad ima tu, recimo Intersport također, tamo čovjek ne može da isfiltrira šta mu treba, nema šanse, uvijek će nešto da fali u toj filtraciji. I tako ima masa tih sajtova i online prodavnica gde to u stvari treba da bude najbitnije od svega, a ono je to veoma loše određeno, šturo nešto, ne mogu, moram da listam 100.000 onih stranica da bi nešto našla. Tako da eto, na primjer, to su neki primjeri lošeg dizajna. Znači, samo da sumiramo, imamo dark pattern jakog upsella, za nešto. To je gotovo sigurno došlo od neke inicijative, od nekog sales departmenta ili od ne znam čega. Pa da, udario na anksioznost, zato što kao anksiozan si da kupiš kartu i kao razmišljaš o gomili stvari tamo i da li će... Tu odluku nije doneo dizajner.
Pa da. Tu je dizajner bio nadglasan nekim ko je rekao mi moramo da prodajemo više rezervacija. jako je zanimljivo i to je čitava epizoda je na kojoj možemo takođe nisu obustavili. Kako se suprotstaviti tim pritiscima u našem poslu. A drugi primer lošeg dizajna kojeg si navela je zapravo loša informaciona arhitektura. Ja sam isto to primetio na Intersportovom sajtu, gde recimo eBay je fenomenalan primer toga, gde možeš da bušiš te njihove kategorije i sve su, ja prosto nekad ne mogu da verujem koliko su dobro definisali. Oni su praktično opisali sve stvari na svetu kroz te njihove kategorije, a naši sajtovi, ne znam sad tačno koji je, vrlo verovatno da je Intersport isto, praktično na nekom prvom grananju ti staneš i kao ništa više nema smisla. Da. Dobri primjeri? Dobri primjeri, evo imam ga pored sebe, tako da ću i da ga pokažem. A to je ovaj magični miš. Najjači miš. Najjači miš i jedan od jako dobrih proizvoda. Čekaj, to je Logitech MX3. Tako je, MX3S. 3S. Da. Koliko je to dobra stvar. Je li to onaj tiki, što se ne čuju klikovi? Tako je, kod ovog se ne čuje. To je razlika možda između trojke i 3S. Ja sam imao i 2S, sad imam 3S. Da. Zašto je dobar dizajn? Zato što je prvo, ja obožavam kad je nešto dobro ergonomski, to mi prija za ruku. Mislim, sad možda neki ljudi to ne vole, njima ne prija, ali meni je to jedna od veoma bitnih stvari, s obzirom da minimum 8 sati dnevno drži miš u ruci, tako da mi je to veoma bitna stvar. Druga stvar, veliki broj dugmića koji su potpuno, možeš da ih customizuješ kako ti želiš. To toliko je, znači, zamisli kad radiš nešto u Figmi, ako treba nešto da kopiraš i pastuješ ili da replaceuješ šta god, i ti ne možeš da pipneš tastaturu. Brate. Ja to ništa ne znam, znači ja samo znam levi i desni klik i scroll, tu sam stao. Daj neki taj makro ili kako se zove već, koji si namestila, koji je dobar. Ne mora biti u Figmi, nešto što ti je baš onako zgodna prečica. Zgodna prečica, pa reći ću Figmi, zato što to najviše, taj trenutno software najviše koristim, a to je Replace. Znači, copy i replace na ovo jedno dugme. Naprimjer, na tastaturi bih morala da kliknem Command Shift R za replace nekog elementa, a ovdje kliknem samo jedno dugme, evo ovdje. Kliknem i on mi replaceuje, na primjer, ceo jedan box neki ili bilo šta. Tako da meni to i štedi vreme, a i kida, brate. Super. Dobro, spomenula si da od veština gde gradiš sebe jeste UX kao oblast i to kao razumevanje tu, da kažem, kako se pravi kobasica, šta je sve potrebno da uđe u neki proizvod da bi to bio proizvod. I takođe si spomenula kao to HTML, CSS i te stvari, ali postoji još nešto od veština što vidiš da ti nedostaje i na čemu aktivno radiš? Trenutno mi je svakako u fokusu taj UX deo i dosta čitam o tome, literature, pratim na internetu, na primjer i copy, recimo copywriting, isto hoću bolje da pokrenem, videla sam da mi to malo škripi i videla sam to dosta rupa s nekim svojim dizajnovima koje sad popravljam i želim isto oko tih detalja da se pozabavim. A takođe, evo, ajde da kažem, jedna kontra, odnosno ovo je više kao neki UI deo, dosta se zanimam za taj 3D modeling, pa onda sad čačkam onaj spline i onda tu pravim neke svakakve animacijice, neke 3D oblike i tako to, a kasnije to može lako da se sinkuje u developmentu sa nekim dizajnom i dosta da ga poboljša, obogati, tako da eto, to je neka veština koju planiram i trenutno
razrađujem i eto, tu planiram da onako proširujem znanje. A Webflow? Webflow, jesi to rekao? Da, da li planiraš da se dublje uplićeš u implementaciju i Webflow? Svakako da, zato što vidim tu neki svoj prostor da sebi ne dajem nikakva ograničenja i da mogu da stvaram neke svoje buduće dizajnove, tako da, mislim, treba mi još znanja da bih mogla neke kompleksnije stvari i brže i bolje da odradim, ali onako imam finu podlogu. Evo sad sam izbacila i drugi svoj portfolio website, sad je to nekoj MVP verziji, još ga nadograđujem, ali vidim neki napredak i vidim još dosta, naravno masu prostora za dalje napredak i usavršavanje, tako da svakako da i Webflow je tu. Jako je dobro kada kao dizajnerka nisi ograničena svojim sposobnostima i da zavisiš od nekog da zapravo napravi ono što si ti izdizajnirala, nego možeš sve sama. To je meni uvijek bilo super kao neki dodatni skill kada nije da samo dizajniraš, nego znaš stvarno to i da napraviš. Dobro, kad sam ja to radio, morao si da čukaš HTML i CSS ručno i da implementiraš, ali današnji alati su fenomenalni šta rade Frameri, Webflow i tu još neki sada. Vidim da imaju i neke open source alternative i druge implementacije praktično iste ideje koja je bio Dreamweaver, odnosno Macromedia i Dreamweaver, to su neke 90. godine, je li tako? Pa nije bilo, ne, ja mislim da je Dreamweaver bio do 2000, znači kad se Chrome pojavio, mislim da je tad Dreamweaver pao, zato što je Chrome napravio najbolji dev tool, je li tako? Da. Mislim, bio je Firefox, pa je bio onaj, kako se zvao, Bugzilla, nije Bugzilla, kako se zvao, Firezilla, nije. Imao je neki plugin za Firefox koji je kao ti Inspect Element bio. Bugzilla. Prvo se zvao Bugzilla. Ali onda kad je Chrome nastao, onda su oni ubili Dreamweaver, nešto samo je prestao da postoji. Ali inače, glavni dizajn product buy-a iz Figme je iz Macromedije i on je radio na Dreamweaveru. Pa eto. Tako da Figma je praktično, možda je posmatraš kao nekog naslednika Dreamweavera. Ideja je ista u suštini, tehnologija je malo zrelija. Ksenija, a oko čega si trenutno pasionirana, neki hobi, nešto, spominjala si razne stvari, ili ima nešto što trenutno, kako kaže Draganče, nešto što te trenutno vozi? Mimo dizajna svakako, jel? Da. Mimo dizajna, inače kao veliki sportaš, znači obožavam sport i ceo život se bavim sportom i igrala sam skoro ceo svoj život, u stvari igram tenis, ali sad sam poludala za padelom, ne znam da li ste čuli za to, ali to mi je sad to je kao neki mini tenis, je li tako? To je nešto mešavina tenisa iz koša i tako da kažemo, sam što je veoma zanimljivo, onako, mislim, fizički zahtevno, ne bih rekla da je više od tenisa, ali onako poprilično je zanimljivo, igra se u paru i baš je kod nas postalo sad i popularno, baš onako, to mi je trenutno. A jesi igrala squash? Ne, squash ne. Squash je strava. Ja sam isto kao ti dosta dugo trenirao tenis, ali tenis je skill game. Tu ako dva protivnika nisu sličnog nivoa, teško da ćeš uraditi neki trening ili da će ta igra ličiti na bilo šta. Znaš, ako svaka druga loptica ide u mrežu, to je onako malo bez veze. A u squashu nema toga. U squashu možda da lupaš, šopaš onu lopticu kao ludak i da se umoriš za pola sata, ne možeš da dišeš. I zadovoljan si, srećan si, zašto si otišao tamo, izmorio se kao ludak i kao to je to. A vrlo brzo se stiče dovoljan skill da ti možeš da kompetitivno igraš sa svojim drugarima. Naravno, ne protiv ljudi koji su iskusni. A verujem da je slično i u pedalu. Da je ta kompleksnost igre i pokreta da je manja. Upravo si, jest, da. Da, tenis je dosta zeznut.
Poslednje pitanje koje imamo za tebe jeste zapravo malo i kontra pitanje, to je da li imaš neko pitanje za nas? Pa ajde recimo da vidimo kako vi vidite, ne znam, budućnost dizajna, kako će se razvijati konkretno na Balkanu, pošto generalno vidim da, ne znam da li je to došlo do nekog prezasićenja industrije, da ima previše dizajnera, a manje tih otvorenih pozicija, jer vidim da u svetu recimo taj pritisak pada i da polako svi pronalaze neko svoje mesto, pa kako vidite da će se ti segmente razvijati konkretno na Balkanu i tako, koja je neka budućnost što se tiče digitalnog dizajna? Kolega, hoćete vi? Pa, hajde, mogu, mislim, sad, pazi, romantično kako vidim, volao bih da postoji i mislim da se to već sada negdje dešava, znači da postoje neke velike kompanije koje su, da kažem, naše, koje prave neke velike stvari, velike u smislu da li iz biznisa ili po broju korisnika ili kako god, i da tu postoji negde razlika između toga, pošto smo mi tradicionalno outsourcing tržište i mislim da posao koji se radi je malo drugačije prirode, i vidim da mi imamo taj jako dobar mentalitet da onako se snađemo, ja to zovem pacovski putevi, da ni iz čega nekako stvorimo nešto i pogotovo je to kod dizajnera izraženo da mogu da se onako snađu i da od svega pomalo nešto tu sklepaju, i ono što bih voleo da se u budućnosti kod nas dogodi jeste da donesemo taj neki novi talas tog, da kažem, in-house dizajna gde će što više da postoji. Neću sad da kažem da dizajneri prave svoje startupe i svoje firme, što, mislim, pazi, to bi bilo idealno, ali čak da se ta veština dizajna koja je specifičnija, jer opet, mislim, jedan razlog zašto mi smo pokrenuli ovaj podcast jeste što kao, ok, sve što, ajde kažem sve, većina što dolazi iz Silicijumske doline, ali nije baš primenjivo i nije baš identično kao kod nas. I tu postoji opet razlika mentaliteta, kontekst u kome živimo, način na koji radimo i tako dalje. Tako da eto, to bi bila moja neka romantizacija, sad što nije nužno ova godina, sledeće godine, ali ako pričamo za narednih 5 do 10 godina, volio bi da se tako nešto desi. Ako je to bilo pitanje, ali pretpostavljam da jeste. Rekao si na Balkanu, što me onako dosta ograničilo, što mi je super. Ovo treba uvek da radimo, ti daješ romantični ugao, a ja neki... Ja mislim da mi tako živimo, Babiću, da ja uvek dajem romantični ugao, ti daješ pesimistično, realistično. Kontru, pesimistično pre svega, da. Da, nisam pesimističan, ali realan jesam. Ti si rekao da, neću sada biti pesimističan, ti si rekao da smo mi pretežno uslužno tržište i ja verujem da, ne samo ne ograničavajući se na Balkan, nego govoreći za dizajnere svuda, dizajneri treba da teže da budu što bliže mestima gde se donose na kojima se donose bitne odluke vezane za proizvod i za njihov rad. Nažalost, na uslužnim tržištima je to jako teško. Iz uslužnih tržišta je to jako teško, zato što se odluke se uvek donose u mestima koje su udaljena, odakle dolazi lova, to je neki tamo zapad, u najvećem broju slučajeva, i te odluke uglavnom dolaze od strane ljudi koji su investitori, a ti ljudi nisu nužno ljudi kojima je na listi prioriteta kvalitet proizvoda visoko. Tako da mislim da, ja dolazim iz ugla nekog ko je u funkciji usluge, dakle ja dolazim iz agencije i mi smo često kao neki eksterni kreativni departman klijenata koji nas unajmljuju i jako je teško
izboriti se za neke stvari iz te pozicije naspram situacije u kojoj bi bila recimo kao ti, što si in-house dizajner, radiš u firmi koja ima svoj proizvod i ti si onda praktično u tom core timu od kojeg se očekuje input po pitanju donošenja odluka. Pesimističan sam po pitanju našeg balkanskog tržišta u pogledu proizvodnje vrednosti u smislu mi imamo naše domaće proizvode, imamo takvu industriju. Rekli smo, mi smo uslužna industrija i nije se mnogo promenilo u zadnjih 10 godina, recimo, po tom pitanju. Imali smo one heavy hitere koje svi znamo, Vastove, SB Genomics i tako dalje, koji su napravili svoje proizvode, tehnologije i tako dalje. Ne vidim da ih je neko nadmašio, odnosno smo nastavili da radimo sve veće i veće stvari i mislim da se zapravo najveća lova pravi u outsourcingu kod nas, tako da za sve dizajnere odavde koji hoće da rade na dobrim proizvodima, moj savjet je da vežbaju sve soft skillove koji će im pomoći da recimo spreče implementacije nekih od onih dark patterna koje si spominjala, da ne kažu samo kao pa to naredili su mi, ja sam to tako napravio i šta sad da radim, nego spremajte argumente protiv toga, istražujte zašto je to loše i tako dalje i trudite se da uvek budete što bliže i da budete u tim prostorijama i u tim pozivima gde se donose određene odluke, da možete da kažete nešto što će načiniti taj proizvod kvalitetnijim. Tako da, eto, to je to. Hvala na odgovorima. Da. Prilično opširni i veoma korisni, iskreno. Ne znam mi ništa. Da, nama samo čovjek koji samo treba da ovako baci input i mi odmah snimimo epizodu. Ne, ono kao, zaboravimo da si ti naša gošća. Ne, super, hvala vam, baš ste mi lepo odgovorili na pitanje, čak i više nego od onoga što sam vas pitala i tako da jedna ugla prilično drugačija, a pomalo i slična po tim nekim ključnim stvarima, tako da hvala vam. Hvala tebi što si bila sa nama. Hvala tebi što si nas pitali, što si bila s nama. Babiću, mogu ja da odjavim? Ti odjavljuješ. Ima još nešto? Nisam. Samo da mi kažeš kreni. Evo krenuo sam. Ovo je bila još jedna epizoda Zalet Juniora, sa nama je bila Ksenija Velikinac, tako je, pogodio sam ime i prezime. Mi smo bili Dragan Babić i Arsenij Ćatić, a do sledećih slušanja budite dobri, volite se, širite ljubav i ne dozvolite da vas ove vremenske prilike i neprilike utiču na vaše raspoloženje. To je to. Hvala vam. Ćao. Ćao.